Miljana Kulić sinoć je odlučila da posjeti Rajski vrt i porazgovara sa drvetom mudrosti, a kako je zatražila alkohol, navodno, za svog prijatelja Uroša, morala je drvetu da oda neku tajnu. Naime, Miljana je priznala da se plaši izlaska iz elite i eventualnog susreta sa bivšim dečkom Lazarom Čolićem Zolom, koji je samo inicijativno napustio reality, a Kulićeva smatra da će je ponovo kontaktirati ne bi li sebi obezbedio mesto u narednoj sezoni. Plašim se izlaska i da koristim stari broj, plašim se da me ne pozove Zola i da ne pokleknem, ali očekujem da će se to desiti jer mu treba karta za ulazak u reality, a ja pošto ga volim bolesno možda pokleknem, tako da ću da pokidam karticu jer tu nema ni ljubavi ni ničega, jer tu nema ni lj od ljubavi i mislim da me nikada nije voleo, samo na početku sam mu bila atrakcija, a kad imaš svoj stav i arogantan si onda te ljudi mnogo više jure. Kao što je Mijana ovdje. Danas me je i Buđola provocirao za starateljstvo, tako isto i skraćeni. Eto, napravila sam ti retrospektivu svega, rekla je Miljana. Koliko puta sam čuo sve ovo o tebe, rekla je Drvo. Ne znam šta planiraš da uradim. Ja sam ti rekla nove stvari. Prvi put si ovo sve čuo od mene. Ja hoću sve ovo za drugi da obezbedim. Evo, mogu nešto za ukućene. Slađe bi bila u vezi i sa Anđelom i sa Stanislavom. To nisi znao do sada. Treba mi alkohol za Uroša, ja ću samo pola limenke jer pijem antibiotike, dodala je Miljana.